Dobrodošli u Ćao drugari, kako ste, šta ima kod vas? Danas se slimamo, prešli smo 56 i 390 km. Da, mi ćemo da pređemo 10.000 metara, je tako? Da. Bacite like i subscribe. Ako želite ako vam se sviđa ovaj video. Ako I sada čekamo... sviđate video, ako snimamo. Da. Ajde, stavimo ovo unutra. Ja ću umreti. Ajde brzo da ne umreš. Šta je ovo gore, zatvori. Šta je? Lampice. Nije više, nije. Ajde izađi, pomoži. Pomoži mi. Da stavim sve unutra, ajde. Čekaj nešto. Evo, ajde sad, vozi. Ajde, vozi. Čekaj da stavim sve unutra. Ja sam da si stavio već. Gdje da idem? Dobra. Ne stavi taj bok, šta mu to? Ovako, hrane si stavio? Sve unutra. Ne za sve unutra, ja mu kažem, on nešto ne već sluša. Dobro. Vazi. Ja ću da vozim. Ja ću. Idemo, ajde. A zašto pališ? Sve upao. Bravo. Normalno. Čekaj. Jao, viš. Šta radiš? Pa ti, vozi, gdje kreniš? Krenem. Kreniš. Unutra sam, ili zakači. Sad će da vidiš šta može da se dešava. Pogledaj ovo. Šta je ovo? Čekaj. Bože, sačuvaj. Zakači hranu. Hranu zakači. Dođi jedi. Zakači hranu. Dođi jedi. Dobro, evo jedi. Ajde sad soko. Važi. Mogu ja sada vozim? Ti u rikvec. Ajde. Idemo. Nemoj. I ne sam i ni načine, ne napažem, ne bunkeze. Pepe, čuti. Idemo do 10.000 metara. 10.000 kilometra, tako? Metara. Da. Čuti crnici. Če blokiram tu PlayStation, kaj smrdi. Ti smrdi tvoj PlayStation. Čuti. Puši kurac više. Ne bira me ovaj peder. Pepe, nećemo da dobijemo pratilaca. Čuti. A onoga me ne bira. Sedam 1000 kilometra. A dobre je auto, di mi? Dobre, da. Stavio sam tablicu. Ajde vozi. Šta je sad ovo? Aha, dobro. Samo vozi. Evo vidiš. Koja brzina. Box match.
Ovdje ima baš dosta stvari, a nećemo da idemo, gubimo vreme. Ljudi, Od Robo, dobro ide. malo nam fali do 10.000. I tako. Da, tako. Ide 108. A ide. Sec. Zec. Isto vreme. Ja. Jedva čekam da ide 10.000. Iskreno. Šta kažeš? Jedva čekam da ide 10.000 metara. I šta će radiš poslije? Ljudi, Ljudi bacite radimo like i zbog vas. subscribe. Subscribe da video, bude, čekaj, subscribe da bude 20. da, molim. prošli put smo ja i ti rekli da ćemo do sljedećeg video da pređemo 10.000 metara i tako. Da. Vozi. Tako. Jo! Vozi! Pade buku, Kreni auto! pade buku. Kako sad ovo? Jo, će umreti. Hajde! Čekaj, gasi auto. Da, Evo. Dobro sam. Jesi umro? umro sam i ja, čekaj. Pusti reklamu. Znam. Uđi u auto odmah. Čekaj samo, će dolazi mormo, čekaj. Brzo dolazi. Klip, on napusti klip. Ajde, Ajde uđi odmah u auto. čekaj, mora da ubijam. Taj opasno. Uđi brzo. Gdje si? Uđi u To. auto, ajde. Uđi bre. Čekaj, drži! Umrem, Ajde malo. Uđi, ajde. hvala Bogu. Brzo. To je to. Da, ajde uđi. Čekaj, da vidim šta ima. Ima svašta, dođi vam. Gasi auto. Čuti, Ika! Verico, čuti. Čuti. Čuti be! Ne može ništa. Samo pričaju. Šta je ovo? Netko. Da, netko. Zakačimo. Tak. Amo. 20. Ajde, ajde. Ja mislim Vidim koliko nam fali do 10.000, ajde. Čekaj. Da vidim, ima puno nešto. Ajde. Fali nam 10.000, ajde. Idemo. Ajde, Pogledaj koliko nam fali do 10.000. Još malo. Još 500, Idemo. 400, Idemo bre. Gađi mi 300, dušmani. Gađi mi dušmani. 200,
100. Neko falilo. Idemo i to je ovo. Prešli smo, Polako bre, prešli daj smo. da vozim Oh ja my mislim. god. Ne. Vozi polako, nemoj da sve gaz da ideš jako polako, vidiš. Prešli smo Vidiš ulice. 10.000. A bez znaš da voziš? Ti smeš, Izvini. a nije zvin. Dobro. Ljudi, idemo do koliko možemo. Ja ne znam ja šta ti radiš više. Dobro, ajde, vidjet ćeš ti. Če ti vrtaš, šuti. Evo. Koliko idemo? Do 1500 idemo, ali tako? Nešto, ili do 2000. Ajde, do 10.005 idemo. 3000, ajde, može. Ajde. Ajde. Do 1500, ajde. Dobro, ajde, idemo. Nemoj. Čutri, medica. Čuti bre. Vrati mu život, daj robu. 500 robu. Neću da mu vratim. Neću da mu dam Robux. Šta si radio? Izvini. Ajde, evo, čao ljudi, evo, pao smo od kola u vodu. Će snimamo drugi video, ajde, čao, bacite like i subscribe, ajde, čao. Ćao.